čula. Nisi čula kad mi je rekla... kad mi je... Ja kažem, tu je? Ili kod tebe? Ja kažem, da. Aha, da. Evo, šta ti je? Mislim, ne izvalim. I onda onaj komentar. Ali dobro, to i jeste. A to je povez... Nije htjela to da ti kaže. Htjela da ti kaže sad kad se družiš, stara nije ti dobro. To? Pa ne mislim, nego znam, čula jebote. Dobro, jesi dalje družati. Dalje si mi, nebože. Nego mi hladno, bre. Da šeto bi ja non stop neko mi je hladno. Kako si mi s kremom po krevetu? Krem po krevetu. Samo ti jedi u krevetu. Pa ne mogu da verujem. Šta hoćeš dati? Kajgenu ili noko? Jebi. Jel možeš to glaža maramica? Ne. Ali da ćeš mi da probam? Važi. Neće skinuti, ali dobro. Neće skinuti, ali dobro. Šta? Neće ti se skinuti, ali dobro. A dobro, daj mi probam. Čekaj. A ne sad, poslije. Tako sam rekao svaka pijanstva, nikad više, nikad. Milion puta sam na životu popio. 10 minuta. Andra? Jebote, bolje će da mi ispio. Gracias.